U naš subotnji specijal. Cele nedelje smo pravili kolače i na kraju odlučili da budemo humani i učinimo jedno dobro delo. Sve napravljene kolače odneli smo na Novi Beograd u svratište. Imali smo i divnu pomoć. Sa nama je tokom cele nedelje bio Dušan Jeličić. A kako je ova nedelja izgledala, ostanite sa nama i saznajte. Na naše veliko zadovoljstvo, kako se spremaju kolači, ove nedelje učit će nas Dušan Jeličić. Dobrodošao, Dušane, kod nas. Dobrodošao, Dušane, dobrodošao. Dobro vas našao. E ovako, prvo da ti se zahvalim što si došao u našu slatku nedelju, malo da naučiš i majke i snajke, a boga mi i mene. Kako se prave slatkiš? Dobro. Raša stalno govori kako će početi da pravi dezerte kada napuni 50 godina, jer ne zna da ih pravi i nešto mu se ne prave, ne zanima ga. Pa ga molim te danas ti prosvetli. Hoću. Jer stvarno nam fali ovde kolač od Raše. Raša izgleda zna, ali neće. Pa ja ono na brzaka što može za 5 minuta. Dušan će danas da nam pokaže šta sve može, kakvu magiju može napravi za pola sata. Divno. Dušane, kako ti ode kod nas pre svega? Lepo. Lepo. Spreman si da se družiš sa nama narednih 5 dana? Jesam, jesam. Dobro. Ovo su ovde vrsne kuvarice. Jel da? Samo da znaš, one su od početka naše sezone najbolje koje su se prijavile. Došle su u finale i ja mislim da će tebi biti zadovoljstvo da spremaš kolače zajedno sa njima. Nadamo se da one neće imati tremu od tebe jer si ti ipak profesionalac. Jeste da sam profesionalac, ali u ovakvim stvarima sa ljudima je totalno drugačije. Kad su amateri, onda je totalno drugačiji pristup radu i sami kolače koje ćemo raditi. Dobro, nadam se da će pohvatati sve ono što je dobro i korisno za njih od tebe. Ja ću se truditi ja malo da kraduckam, tako da ja jedva čekam da vi krenete, ali pre svega da vidimo sa kim ćeš ti to prvo kuvati. Dobro. Meni nešto zvuči ti Miljević kao da želi. Pune spremne, ustaju već. Gabriela se smeje. Može Gabriela, ajde izvoli u kuhinju. Onda su možda i dobro u kolačima. Zeira, izvoli. Šta ste rekli? Možda su dobro i u kolačima. Pa možda, nadamo se. One su ovde pravile najviše slanu hranu, ali nadajmo se da su dobri u kolačima. Uz tvoju pomoć bit će odlične. Da. Dušane, upoznat ćeš svoje prve učenice, a mi možemo da nastavimo dalje. Ilija, dobrodošao po ko zna koji put. Hvala Bogu. Konačno nema potrebe, pitamo da li ima treme, vi ste sad ovde već opušteni. A i ove nedelje se družimo i spremamo za finale. Tako je. Kako su njih dve, da li su uzbuđene? Jesu, jesu, mislim. Sad će malo biti opuštenije mnogo i humanitarna je nedelja slatka, tako da... Dobro, a zanima me da li će biti opuštene u finalu? Hoće. Misliš? Mislim da će, da... Gabriela nešto vrti glavom da neće. A kako njih dve spremaju kolače? Zeira, fantastično. Stvarno? Zeira, fantastično. Gabika prati, ali mislim da je slano. Dušane, jesi čuo? Zeira pravi fantastično kolače. Zeira slano pravi. Dobro. One su se znači podelile. Tako je. Dobro. Ovo je i za Dušanja već mnogo prijatniji moment, jer čovek onda ne mora nešto mnogo da se... Je li tako, Zeira? Tako je. Je li on bio upravo što ovo što je rekao? Jeste. Dobri ste za slatkiše, dobro pravite slatkiše. Stvarno. Dobro, sjajno. Super. E, Ilija, hajmo da biramo taj kolač. Dođi, stani ovde pored mene da vidimo čime ćemo otvoriti našu slatku nedelju. Izaberi broj. Pa ne, smajmo 4. 4. Iza broja 4. Lenja pita otvara slatku nedelju. Moj omiljeni kolač kada su pitice i ti kolač u pitanju. Sad ćeš da vidiš kako će to na brzaka profesionalac da napravi. Taman da naučim kako se Lenja pita pravi na brzinu. Dobro. Ilija, zauzmi svoje mesto na pijaci, a vas dve dame spremite se za nabavku. Srećno. Drage dame, pravila znate, vaše vreme za nabavku kreće sad.
srećno! Ajte, ha, minut i po imate, samo da znate. A ti, Dušan, ako želiš slobodno, možeš da vidiš kako ti izgleda na našoj pijaci. Poprilično je, Dušan, stresno. Da vidim da li nešto ne zaborave. Ajde, ajde, nešto im ubaci. Da, i malo i malo im daj onako, znaš, mislim. Mada kolači nisu stresni. Brašno, puter, šećer u prahu. Aj polako. Brašno, puter, Gabi, tu desno gore, iznad jogurta. Gustin, pa brašno, kokos. Tu negdje, levo. Puter, dobro. Puter, jaja, odmah uzmi jaja. E, baš mi je drago, Lenja pita. Da. A čekaj, oni prave Lenju pitu? Šećer u prahu. Jaja. Ovo je od početka. I mene interesuje kako će to da bude brzo. Evo ga. Jabuke. Jel mogu nešto ti priznam, Seko? Jabuke. Znaš da Lenju pitu? Cimet, limun. Nikad nisam pravio. Nije. Samo sam jela. A obožavam. Jaja. Još 35 sekundi. Viš da nema lepše kad uzmeš parče Lenje pite i kafu. Jesam limun, jabuke, šećer u prahu. Suvo grožđe. Šećer u prahu. Znači iz frižidera onako pa da bude malo kompaktnija. Čuti naš. Šećer u prahu. Čut. Jaja vanila. Još 20 sekundi. 20 sekundi. Neka ljuta paprika može da ide. Ovo je živ Karađorđe, mrtvog ne pravi. Jaja vanila, jabuke. Bukvalno sam taj lik. Suvo grožđe. Živ. Živ Karađorđe. Nema. 9. Uzeli smo. 8. 7. 6. Našlo brašno. 4, 3, 2, 1, gotovo! Bravo, Zaira, u poslednjem momentu si uzela brašno, bravo. Šta ste uzele? Uzele ste. Dušane. Ne, su sve uzele, šta misliš? Nismo. Gužva. Gužva. Dobro. Ilija, pripremi se da proveravamo šta su... Pa dobro, to je to šta. Nije, fali suvo grožđe. Sad ćemo da vidimo šta fali. Ilija, izvoli. Lenja pita. To znamo, Ilija. Dva minuta manje, nemaju Lenju pitu. Dva minuta manje. Brašno. Brašno. Tu je. Dva minuta manje. Dva minuta manje. Dalje. Puter. Tu je. Ovo puter ili sir, ljudi? Puter. Puter, puter. Jeste. Puterče. Deluje mi puter. I meni deluje. Dalje. Šećer u prahu. Nisam. Nema. Četiri minuta manje. Dalje. Nema. Jaja. Tu su, bravo, dalje. Vanila. Šta vanila? Vanil šećer, to. Vanil šećer. To. Dobro, dalje. Jabuka, jabuke. Tu su puna korpa jabuka. Tu su, keke. Dalje. Suvo grožđe. Šest minuta manje. Sam ni čula. Dalje. Pa nisam rekao šest puta. Cimet. Dalje. Limun. Tu je. Nema ništa više. Nema? Bravo, dame. Brašo, tri. Tri zaboravljene namirnice. Šest izgubljenih minuta. Ilija, tebi hvala. A vi se spremite za slatki deo. Ja jedva čekam da čujem Dušanove savete i da konačno naučim da spremam pravu Lenju pitu. Zaira, ako ne smeta, ja bi bila sa vama u kuhinji. Ne, ne, nikako. Hoću ja da učim. Može, može. A Dušan je tu da malo glasnije govori, a mi ćemo samo da ga slušamo i to je to. Znaći ćemo se. Da. Dušane, sve tri se radujemo. Naš četvoro se radujemo. Za malo da kažem, sve četiri se radujemo. Pošli sve četiri. Pa da, pa već peta sezona i ja gotovo. Ako smo svi spremni, neka naše vreme za Lenju pitu krene. Sad! Srećno! Dušane, govori sada. E, ali slušaj, moraš biti malo glasniji kako bi te čula i Seka. A ti sad pričaš šta se radi, šta je bitno za ovaj kolač. I kako je tebi najlakše slobodno? Dobro. Ajde, ovako. Prvo izmerite namirnice za testo. Dobro. Šta je potrebno? Šta je potrebno. I onda ćemo da čistimo jabuke, jer ćemo dinstati jabuke da bi malo ubrzali proces termičku obradu jabuka. Znači, sirovine za testo, čišćenje jabuka, stavljanje jabuka na kuvanje, onda ćemo da mesimo testo da se peče donja kora testa, jabuke će u tom trenutku biti već gotove, stavljamo jabuke na podlogu i onda gornja kora, završica i stavljanje u rebr. Ja sam se predomislila, neću da učim, pravim pitu. Mi ćemo čistimo jabuke tu zajedno, može? Dobro, a šta prvo radimo, Dušan? Prvo sirovine za testo. Lenju pitu sam pravila samo jednom. Mislim da ću se snaći, pogotovo zato što je tu jedan stručnjak koji će da nam pomogne, tako da mislim da neće biti problema.
Znači sve kad ispari. Šta da mi radimo do kraja? Ništa, Gabriela. Ugasi to i opusti se. Baš ono kako, ali nije još isparilo. E, opusti se kao kod zubara. E, to. Kad se pravi biskvit neki kora, u većini slučajeva se šećer, kad se odvoje žumanca od belancita, pa se lupa belance sa šećerom, u većini slučajeva se dodaje iz tri dela. Da ne bi došlo do zasićenja belanaca i ostalo. A ja na početku stavila. Nije ni to greška, uopšte. Celu količinu zajedno sa belancima i zajedno sve da se pusti. Znači ima tu nekih caka. Dosta zavisi stvarno od svežine jaja i belanca. Jedno domaća. Domaća, onda nema šta... Ima koke. Da, i koke. E, da. Dule, eto, i koke. Jedno pitanje. Okay, i znaš belanca. Ko jede sva ta jaja? Najviše. Ko? A onda je njen brat krenuo u teretanu, pa jede čovjek 20 jaja za doručak i sad sam trenutno ja na pauzi s jajima. Ne brini se, organizovat ću nešto uskoro. Hvala. Pa moraš da ubrzaš te koke. Dule, jedno pitanje. Ove, često me i pitaju... Dobra. Ja sam inače generalno protivnik neutralne pavlake, znam samo, koristim je tamo gdje treba i neutralne i slatke. Dobro. Dešavalo mi se da neće da se umuti slatka pavlaka. Dobro, životinskog porekla, mislim, pavlaka. Pa vidi, retko nije dobro hladna. Nije dobro hladna, ili dobro. Nije iz tetrapaka kad je vađeno, nije skinuta ta masnoća. Znači, tako treba je. Dobro da se promučka i da bude hladna i onda da ide da. Ovaj umućenje. Pričate o slatkoj pavlaci. Slatka pavlaka, da. Životinskog porekla. Da. Biljnog porekla pavlak je, to je totalno drugačije. To može se lupa i na sobnoj temperaturi, mislim i na sobnoj i na hladna da bude najnormalnije i ona ne može da se prelupa. Znači, sve jedno je. Tako je. Životinska pavlaka, ako se prelupa, prvo krene u to tečno stanje, a onda posle toga od te masnoće, ako nastavimo da mutimo, možemo dobijemo puter maslac. To. Eto je to, izvoji jasno se ta masnoća i onda ostane taj komad masnoće, odnosno to je čist puter. Ja iskreno pravim malo drugačije lenju pitu, ali mi se sviđa što je poslastičar pokazao ovaj način. Mislim da ću probati kući da spremim. Naučila sam mnoge stvari od Dušana. Naprimjer, on stavlja limun koru u fil, ali ja sam stavljala u testo. Naprimjer, to. I grožice kuva ja sam potapala u rum, naprimjer. I mnoge stvari, stvarno, zaista, sve pohvale. E, Dušane, na tri. Na tri, da. Treba nam 7 zalogaja, bukvalno. Sa tobom 7. Vrela je pa... Neće baš. Da, ne, sad je vrela, moramo polako, da. Stoji, da. Evo, Dušane, sjajno da pokazuješ sada našim domaćicama kad je kolač vreo, a nismo imali vremena da odstoji. Kako mora polako da se... Jo. Ne, ja ću to, ja šta to dobro znači svoje to? Moram da serviram. Šta gledaš? Pa ne, dobro je. Dobre. Mislim, s ove strane ne vidim, ali ovdje se lepo vide jabuk. Joj, prijatelj, evo, vidi se sve. Dobro. Evo, vidi, vidi. Viš? Vidi, vidi. Jo. Odlično. Vreme je isteklo. Dušane, možeš da proveriš i drugu seci, pitu. A ti seci, hajde da te vidim. A ja ajde ću ovdje da sečem. Ajde, okay. Ajde. Evo ga ovdje. Ne znam, evo ti ovo, ja sam naviko sa... Naučili smo lenju pitu, pata! Jeeee! E. Au, a šta ćeš još da imaš sve ove nedelje? Hoćeš da ti kažem? Okrajak. Nemoj da mi govoriš, neću da jedem, prošao. Ne. Ste isekli okrajak? Da. A? Tanja, proti mene, moj si taka. Dobro. Oj, ne treba nam, hoćeš ovo da isečemo na 6. Tačno. Tuho! Packe, ukose, kako? 1, 2. Pa neće, dovoljno. Odavde da isečemo 3, ali ovo ćemo morati još malo da skratimo. Da. Dakle, treba mi još 1, 2, 4, je li tako? Je li još 4 mi treba? Da, da bude isti. Da. Evo. Tako, odlično. Evo ga. 6, da imate neku... Imamo špatulicu, ono veliko, bila je tu. Ups. Gabriela, viljuška ti ne liči na viljušku, nego na vile. Pa kad nemam cetku, moram se prstima. Ti tanjire da dodajem? Ne moram. Da se ne bi raspati. Daj drugo? Ne, nemam sitno. Neće se raspati. I onda kako se stavila sam... Šta sam u Tanje? Bratski. Ali deo niste isti. Stvarno, lepše je od gore. Rustičnije, ono, čupavo. Zato što je čupava. Jabuke. Daj. Još jedan. To. To je to. Parola, snađi se. Vrela. Dušane, molim. Njom. Kako je tu ispalo? Dobra. Moram da kažem da mi je lepši ovo način. Koji? Rustičniji izgleda. Pa jeste, rustičniji izgleda. E, mogli smo šećer u prahu odmah da pobacamo. Eno ga, spremila sam. Dobro, obe pite su gotove. Serviraju se, što znači da je vreme za
degustaciju. Ilija, propustio si takvu zabavu. Izvoli, degustiraj, mi smo se predivno provele. Proveli. Proveli, jeste, postoji nas duša sve. Spremili divne lenje pite. E, sad je na tebi da pogodiš. E. Ti treba da pogodiš prvo koja je bolja, kao i uvek, a onda i koja od njih dve je spremala tu bolju pitu. Još uvek je topla. Zamisli da iz frižidera Ilija. Pa kafica, pa. Pa dođe da, pa te poljubi Gabriela, pa. Koja je bolja prvo? Pazi, na jednoj imaš vanilin šećer, na drugoj nemaš. Ajde, ćuti bre. Da, pa vidi čovjek. A ne. Koja je bolja, Ilija? Pazi šta ćeš reći. Koja je bolja, Ajme, Ilija? Ajme danas. Ova mi je lepša. Dobro. Da. Kad kažem lepša... A ko je spremala? Ako šta lepša, ta je bolja? Ta je bolja. Dobro, ko je spremao tu bolju pitu? Zira. Pogodio si! Evo! Ne moram da proveravam, znam! To smo Zeire i ja, bile bolje! Sad ćeš tražiti kod nje u kuhinji. To ti, Gabriela. Bravo, Ilija. Završi to. Nema nagrade, je vaša. Povećali ste naš humanitarni fond. Hvala, ovo smo Zeire i ja pravile. Ne si jedna srećna. Pa zato što sam ja pravila. A stvarno? Da, da. Zeire i ja. Da, da. Veliki aplauz za sve, a pogotovo za Zeire i mene. Dušane, dobrodošao. Dobar dan. Jesi odmorio od jučerašnjeg pripremanja? Jesam. I dalje se priča o lenjoj piti. Odlično. Onoj, ali priča se o onoj rustičnoj, da se razumemo. Aha. Pravljenoj u ovoj kuhinji ovamo. Možeš i danas. Ta je nekako pokupila sve simpatije. Mr. Bean malo pored tebe ima tačku. Imam nešto, krivovrat neki me uhvatio. Mr. Bean pored tebe ima tačku. Da, uhvatio me neki krivovrat. Dušane, čeka nas opet isto. Jedva čekam da vidim koji kolač danas spremamo. I idećemo. A do tada nam treba muž. Vreme je da uđe muž i da vidimo kako će jelo da odabere. Šta tačno mi da nas spremam? Stefane, dobrodošao. Bolje vas našao. Da li da očekujemo neku poeziju do kraja ili smo sada malo ozbiljniji? Sada smo malo ozbiljniji, čekamo finale, pa ako budemo prošli, imam i koreografiju. Možda za i finale. Koreografiju? Tako je. Stvarno? A možda i prosidbu. Vidjet ću. Misliš ako budete pobedili? Ako budemo pobedili, tako je. Da, dakle, ako se desi pobeda, koreografija, dobro. E, jedva čekam da vidim da li će se desiti pobeda i koreografija. Dobro, znaš da imamo sada sa nama Dušana, spremamo kolače. Sreća Zato moja. Izvoli, biraj kolač sa Rašom. Dođi, stani ovde pored mene. Izaberi broj. Broj 1. Broj 1. A broj 1... Šnenokle! Bravo! O, lagano. Lagano? O, lagano. Pa dobro, pa nije baš lagano, to znaš. Nemoj ti to, znaš, bilance treba da se umuti. Zahtevne su šnenokle. Šta kažete vas, dve dame? Pa nije teško, ali treba... Ali zato lako, jel da? Treba stručan Dušane, tim. Hoćeš da nam otkriješ neki trik kako da nam šnenokle uvek uspeju? Potrudit ću se da napravimo dobro šnenokle. Tamo smo juče krenuli da priču o belancima, sad ćeš to i da nam i pokažeš. Praktično. Super, dobro. Stefane, izvoli zauzmi svoje mesto na pijaci, sačekaj dame, a vas dve spremite se za nabavku. Drage dame, pravilo znate, imate minut i po, a vaše vreme kreće sad. Srećno, izvolite. Imate ukupno 4 namirnice, polomit ćete se da ih kažeš. Ja ne znam šta će da radi, ja bih im dao 10 sekundi. Dobar dan, majko i snajko. Jaja. Zaboravit će nešto 100%. Gde su? A ti, Dušane, ako ti želiš, možeš s njima da kreneš. Mislim da će ona završe pre nego što ti uđeš, ali idi malo ih zbuni. Ja sam zaprotiv vas. Idem da vidim šećer, dovoljnu količinu jaja. E, to, e. Mleko. Vidimo da li su bila ladna ili topla. Šećer, majku moja. Bitno. Bitno je. Mleko, dalje. Pa rekao je da nije. Gustin. A rekao je da nije. Gustin, uzmi i meni. Mogu i od hladnih jaja može da se napravi. Dakle, svežina je ključna. Pa je polako, imamo vremena. Moguće da niste još gotove. Gustin, mleko, majke, ću uzela. Jesam.
Dobro dan. Šargarepa. Nije. Ne lupaj, tebi jaja. Šargarepa jeste, šargarepa. Znaju. Znači jaja, šećer, mleko, gustin. Ja, to je to. Sve kao ću šargarepe, tako zvani carrot cake. Da. O, što je dobro. Obožam sa što ću. Uzni jaje, nek plaćemo ništa. Pa nema više. Bravo. Dame su gotove. Ovde su 4 namirnice, rekla bih da su sve uzele. Nadim se prevariti. Stefane, za šargarepu ćemo razgovarati posle. Pripremi se da čitaš. Jaja. Jaja. Tu su. Tu. Dalje. Opa. Šećer. Tu je. Tu je. Tu je. Dalje. Mleko. Tu je i mleko. Tu je. Gustin. Tu je i gustin. Tu je gustin. Kako komplikovana nabavka, ja ne znam kako ste uspeli, svaka čast. Knap. Divi vam se, divi zaista. Stefane, hvala ti, vidimo se na degustaciji. Vidimo se kasnije. A vas da se spremite za kolače, za mučenje. Dame, spremite se. Vaših 60 minuta kreće sad. Srećno, ali ja znam da ćete vi to za 30 da završite. Ajde. Dušane, pričaj šta treba da radi. Odvajamo jaja, belanca u veću činiju, žumanca u manju činiju. Gledajte da vam žumanac ne upadne u belanac. To je vrlo bitno da bi mogao belanac da se ulupa. Onda ćemo dodati jednu količinu šećera u belanca da ulupamo čvrst šam. Mleko ćemo staviti u šerpu da se greje, ne sme da prokuva. Da struji, okay. Tako rečeno. Jeste, jer posle nećemo moći da pravimo šnen okle, odnosno kugle od belanaca. Koliko mleka na 6 jaja? Litar mleka. Litar mleka da, na 6 jaja. Zato što ćemo od ostatka kad napravimo kugle od belanaca, kad ih ukuvamo u mleku, od toga ćemo onda napraviti žuti deo sa žumancima vanil krem. Vanil da krem. Bazični, to je onda kombinacija koja nam je potrebna za super. Konačno. E, ali imamo neku meru, na primer, ono, 6 jaja, 6 kasika šećera, na primer. Ili tu nema nekog pravila? Nema mere u to, kad se pravi ajde, kad govorimo o šenoklama, ima neka osnovna mera kad se prave biskviti u posličarstvu. Mhm. I to je neka baza. Na tu bazu onda može da se dodaje posle ostalo. Naprimjer, na jedno jaje ide 20 grama šećera i 22 grama sipkavih namirnica. Odnosno, 22 grama brašna, ali ako idemo pravimo brown masu ili pravimo masu sa orasima, sa lešnicima, sa kakaom, onda se taj procenat sipkavih namirnica, odnosno 22 grama, smanjuje. Pa onda, na primjer, kakao biskvit može se dobije sa 20 grama brašna i 2 grama kakao. Ali ako nam treba teža kora, teži biskvit, možemo onda idemo na 18 grama brašna i 22 grama kakao. Tako isto dodajemo orahe, leštike, bademe, samo smanjujemo te sipkave namirnice. Ili u kašike da pretvorimo, na primjer, ako pravimo neki, da kažemo, biskvit sa kakaom, otprilike na 6 jaja, na primjer, evo sad mi ti ispravi, 5 ravnih kašika brašna i jedna puna kakao. Ili može, recimo, može, na primjer. Može, da, da. Jel bi bila greška kad bi bile 4 pune onako do vrha brašna i 2 kakao? Dobili bi malo teži biskvit. Teži? Neko bi to rekao malo gnjecaviji. Aha, aha. Znači, treba tu da se gleda isto opet da ne bude previše nekih tih sirovina, da ne bi dobili teške biskvite. E, to. Dobro, hvala. Gledajući kako se spremaju šnenokle, moram reći da sam se prvo vratila u neke svoje mlade godine, jer to je bio jedan od omiljenih slatkiša moje majke. I ona je to jako često pravila. A ja, nažalost, ne mogu da se pohvalim da sam ih nešto mnogo puta u životu napravila. I mene su isto vratila u neke mlađe godine. Ranije sam to obavezno u kući imala, makar jedan puta nedeljno nekako sušne nokle bile tu uvek negde prisutne. Nažalost, poslednjih godina smo nešto svi zaboravili te neke starinske recepte, najjednostavnije i najbolje, tako da ću svakako da sprejim kod kuće, da probaju moje deca. To i ovo ovde isto se pokupi. I napravi jednu kuglu. A pa nakon toga, samo da vas ne bih odmah zvala, šta radim? Ajde, evo ja sam tu, mislim, ok, možda odem tamo. Znači, nakon toga, kad ovo izvadiš, malu količinu mleka sipaš, samo ti bude tečno. Tamo. Aha. U žumanca. Dobro. Malu količinu mleka u žumanca. Da.
a ovo ostaviš da krene da ključa. Dobro. Kad krene da ključa, ovaj tečni deo uzmeš i sipaš ovde i nastaviš sa mešanjem. Dobro. Da se dobije krem. Okej. Okay. Tako, kad se malo stvrne i to, samo ga skloniš sa, ovaj, sa ringle i to je to. Posle toga ćemo da slažemo, ovaj, da dekorišemo. E, sad ja imam jedno pitanje za Rašu. Ova. Ova. Da li ovde ide puding? Ide li domaći? A kakav je to? To je domaća sam radinost. Domaća radinost. Da. Jeste, od žumanaca što su ostali, gustina i šećera. Umutio je Dušan i sada kada budemo skuvali ovaj sneg u mleku, šam, ovaj, pojačat ćemo temperaturu i jaja, odnosno žumanca ćemo da ubacimo unutra. Ruko malo ili kaši? Ne, dobro, da je, ma ne mogu da je okrenem. A to, ne da se, a? Evo ga, sad se malo i... Da, ima seko neko ko ovaj, stvarno puding stavlja i ja sam to isto čuo. Jes mi to onda čudno što onda radi sa žumancima. Ali stvarno kupovni puding stavlja. Da, pa ja znam da ima neko... Da, ali generalno puding jeste gustin. Gustin, da. Da. Samo što je aromatizovan sa tačno vanilom ili šta već. Da. Tamo a mi ćemo čokolada to sa žumancima. Žumancima, tako je. Čuješ, ili imate još? Ima. Pa ne morate. Evo, treba nam sedam. Sedam tih. Da sklonim, nećemo više. I sad, pre nego što stavi... Opa. Dušane, mene interesuje. Pre nego što se ubaci sad žumance, treba se pokupe sva ovo. Ne mora. Ne mora. Ovo ćemo... Mene sve zanima. Znaš, kad ne znaš, pa te ono interesuje. Pa će se desi nešto ako ostane. Pa, mislim, domaće kad prave, to se sve razmuti. Sad ćemo pojačamo. Čak i ovo toplo mleko može odmah da se sipa. Aha. Ovako, to je dovoljno. Ovo sad treba da baci ključ. Dakle, ovo što je ostalo mleka od ovih litara mleka... Pravimo krem, vanil krem. Dobro, pravimo vanil krem od cijele količine. Tako možemo je samo malo da razredimo to što si ti uradio, tako da se je ne bi desila kajgana da odmah tako direkt je krenemo. To je lakše da možemo da sipamo. Reci mi, je li ti vanil krem kuvaš nekad na pari? Ne kuvam vanil krem na pari. I to su ti starinski kremovi, taj šamponez i tako se zove. Ovaj, i uopšte generalno žumanca i šećer ovaj, na pari. To je ta neka baza, onda se dodaje čokolada, puter i sve ostalo. Aha. Mislim, generalno ne pravim, nemam potrebu za tim, a kad govorim i o svom poslu, ne znam koliko bi mi šerpa trebala da skuvamo 100-200 litara žumanaca. Pa to. Da se kuva profesionalno na totalno drugačiji način. I sa totalno drugačijom, ajde da kažeš, šerpom. Jeste, da. Da, dubokom šerpom, 200 litara. Tako je. Ovo čekamo da baci ključ. Čim krene da ključa, ovo sipamo i mešamo, pravimo film. Kao za tortu, kao samo što će biti malo mekši. Dušane, tebi je drugi dan danas kod nas u kuhinji ovdje, ili tako? Jeste. I već znaš sa tim šporetom, jel da? Gde se uključuje, gde se gasi, a? Pa to su neke stvari koje, mislim, ono... Znam zašto te pitam, šalim se, ovaj, pošto... Ne. Kad krene da ključa. Nije još. Ne jako... ključ. Ne. Nije krenulo da kipi. Da. Neće to, tu već ima sada i belanac i svega, neće to da iskipi sve i šerpe. Neće. Ovaj, da, dobro. Pošto ovde je majke snajke po 10. put dođe, kaže, možete da nam uključite šporet? Aha. Da. I onda mi je interesantno, vidim barataš tamo, barataš vamo, do duše nisi pitao ni jednom kako se šta pali. Ne, samo sam video plin i na plinu ne volim da radim uopšte. Pa i plin nije baš za poslastičarstvo. Da. I ovaj, generalno iz električne, tu mogu više pre da kontrolišem i temperaturu i tako da... Dušan je jedan zaista vrsni poslastičar, mislim, baš sam bila onako ovaj, uzbuđena za ovu nedelju kad sam čula da će on ovaj, učestvovati, da će biti slatka nedelja, jer zaista, znači, stvarno treba znati i te neke cake koje on zna, baš sam sa uživanjem ovaj, slušala i jedva čekam da isprobam ovaj, nove recepte po njegovom. Planiram da pokušam, pogotovo što Dušan jako lepo prenese to svoje znanje, a očito da ga dečko ima. Tako da ako negde neka sumnja postojala šta kako, on to zaista jako, jako lepo objasni. Gabriela, hoćeš pokušati da napraviš? Hoću definitivno.
Mislim, ovo je slatkiš. Jednostavno. Jednostavno je skroz, brzo se pravi. A obično sve ove namirnice imate kod kuće. Da, bukvalno. Da. Ono što je Dušan rekao i na početku, obično to neko, ja kako sam naučen, keksić je onako išao sa strane, pa onda još onako malo kad upije. Da, stavite slobodno. To je bilo super, ali generalno, to je šnenokla i milina. Kurkumom. Pa jesi gledala Metlu bez drške kad si bila mala? Nisam, ali ona mi sad priča. Pa zato nisi, zato i ne znaš. Seko? Lepo je sos. Da. Lep sos. Da, da, da. Super, iznenađuje. Lepo miriše. Raša je potpuno u pravu. Ovo je dezert koji možemo uvek da spremamo. Ove sastojke svi imamo kod kuće. Kad nam se prijede nešto slatko, ne znamo šta bismo, a mišne nokle. Slobodno. Da. Manje su pa. Daj, Agustin, šećer, toga ima. Pa jesam, dobro je išlo. A da. Kako ja imam malo fobiju od ovog preciznog, ne znam kako da bi... Ipak jeste precizno. Najbolje da kažem precizno. Dušane, da li su naše dame završile? Evo još malo, ima samo... Mogu još da prelim. Ovo samo malo ovako. Dakle, ovako. Servirale su i jedna i druga. Šnenokli izgledaju sjajno. Tako da je vreme za degustaciju. Stefane, izvoli, degustiraj. Ne znam kako ćeš ti to da pogodiš, jer ovo izgleda identično. Raša i ja tvrdimo da je ukus drugačiji, jer smo probali jedno i drugo jelo. Ali to ti ništa neće značiti, moraš pogoditi koja... Jedno je malo drugačije. Je li ukusno barem? Ovo jeste. Ovo jeste. I ovo je slatko. Pa je slatko, pa nije sa jagnjetinom, nego s jagnjetinom. Koje jelo je bolje, Stefane? Tačnije koji kolač je bolji? Tu i tamo su slično, možda ovo malo bolje. Dobro, ko je to spremao? Pa samo da lupim, neka bude caka. Lupio si i neka bude caka. Pogodio si! Dobro si lupio. Dobro si lupio, svaka ti čast. Osvojili ste dnevnu nagradu, bili ste divni. I nadam se da ste uživali sa nama. Jesmo. Hvala, aplauz za vas. Bravo, kakav si ti aplauz dobio. Moram da su svi ovde na setu jeli tvoje slatkiše. Sveka i ja malo pre ništa, nisu im se ni javili. Sami sebi smo aplaudirali. Nama već peta sezona, mi moramo sami. Dosta im je slanog. Mi više nismo, izgleda im dosta slano, da. Mi više nismo atrakcije ovde kad se pojavimo. Dobro, ti si Dušane ovde pravo osveženje u našem šovu. I hvala ti na tome. Hvala vam. Nadam se da danas pravimo nešto zanimljivo što ja volim. Misliš li da je to nešto volim, što ćemo mi nešto to izvući, ja ne znam čovjek šta je? Ima li nešto slatko da ti ne voliš? Osim jabuke. Tačno. Kad mi kaže baba, uzmi jabuku slatka, ima uzmi ti baba jabuku. Ja ću čokoladu. Gorku? Dobro. Gorku? Go. Čokoladu? Ne, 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 ne. Ne? Ma kakvi, ja jedem kao čovek ili ne jedem, bre. Dobro. Dobro. Dušane, priznam da nisi sreo ovakvu osobu koja voli voliko da jede. Kažeš slobodno? Nisam. Pa vidi se, brate, vidi. Iz nekog našeg razgovora vidim da voliš. Sam gurman. Voliš da pojedeš. Da, volim. Dobro. I količinski je to prilično. Dobro. Dobro. Dušane, kad smo se ovako lepo ispričali, još jednom dobrodošao. Hvala. I sada je vreme da mi ugostimo i Vladimira da vidimo šta to spremamo večeras. Vladimire, dobrodošao kod nas. Kako si? Bolje vas našao, dobro. Tvoje dame su spremne, one jedva čekaju, kao zapete puške. Ali Sonja je u jednom momentu počela da se smeje. Kaže, slatka je ova nedelja, sve je divno, humanitarno, ali sledeće nedelje teško nama, što je tačno. Pa dobro, ja mislim da će one to... Nije to ba dobro. Ima one dobro da se proklaskaju i namuče, da, da. Veruješ ti. Ali sjajna si podrška, Vladimire, kao i uvek. Kao i uvek. Dobro. Kako se tebi čini ova ideja da mi spremamo malo slatkiše? Da se malo edukujemo? Pa lepo, lepo. Hoće i tebi biti lepo? Kako neće. Malo i slatko, da ostaš u slanu. Volim, naravno. Dobro. Ništa, izvoli kod Raše, birajte jelo. Stani ovde pored mene. Da mi izaberemo slatkiš. Izaberi broj. Broj 7.
A iza broja 7, iza slatke sedmice je šta? Rolac sa kajsijama. Prelepo. Super. To, domaćinska. I to je dobro uz kafu. Jeste. Uf. E, dame, prvo šta kažete vas da je za ovo? Rolac, kajsija? Meni je ovo opuštena varijanta. Tebi? Baš ono kućna. Mislim da će se snaći. Nije ovo teško rekao. Nadam se da nije neki poseban recept ovaj. Šta je Sonja? Nije. Ja sam srećna što je Dušan tu. Nije previše. Nije. A, dobro. Vidiš ti, Dušane, kako ove naše dame reaguju na tebe? Ne zna se koja te više grli ovako na daljinski. Dobro. Vladimire, izvoli kroz plava vrata na pijacu, sačekaj Hvala. Svoje dame, a vas dve spremite se za nabavku. Dame, vas dve znate jako dobro naša pravila. Minut i po. A vaše vreme kreće sad. Srećno! Srećno. Hvala. Dušane, kakav je spisak? Ajmo, to nije obiman spis. Šećer? Snaći se, nadam se. Reka bih brašno, pet, šest. To je to. Šećer, da. Brašno, jaja, džem od džem, kajsije. Gustin. Malo ćemo orahe da dodamo. Aha. Jo, prašo još da je domaći džem od kajsije. Pa, ju. Dobro, kući kad pravimo možemo. Domaći, tako, tako je. Koliko treba za ovaj rolet? I orasi... Pola sata. Pola sata. Imam domaći džem, ja pravim s početka. Znači, od kajsije? Da. Imam ja dobar domaći, Olja pravila. Pa smo dodali i vanilu, pa malo crne čokolade. Pa. Šećer, igrali smo se. U džem. Pa znam za taj recept. Da, super. Ja jesam, ali volim kajsiju baš. Ja brašno. Kombinaciju sa vanil šećerom, džem od kajsije, vanil šećer za sahir tort. Evo ti. Pa da. Mm-hmm. Pa ja pravimo te domaće. Imate još 30 sekundi. Nije. Vidi, vidi šta su rade. Prosule su nam brašno. Mi ovde pričamo, pogledaj šta su nam uneredile, bre, pijacu. Žure. Ko? Gospodja. Možda nešto zaboravim. Brašno. Valjda brašno. Večer, brašno, leve. Još 20 sekundi. Gustin je otvorena kutija. Jeste, sram ih bilo. Da, da. Dušane, to si ti kriv. Nije kriva sam. Da. Nije, nije. To je Dušan kriv. Ulje, džemo, to sam ja namestio. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gotovo. Bravo. Nema vez. Stavi, daj nam ovde korpu. Kod mene teška katastrofa. Šta da radiš? Što? Ništa. Iskoristit ćemo ga. Pa nisam našla ni jaja, nisam našla ni... Da, proverimo šta imate vas dve dame. Spremite se. Šećer? Šećer? Nema me. Dva minuta manje. Dalje? Brašno. Tu je. Svuda je. Svuda je, da. Mleveni orasi? Nemam. Četiri minuta manje. Ne. Lešnik. I nije mleveno, nego seckano. Četiri minuta manje. Dalje? Gustin. Gustin? Gustin. Tu je. Bravo. Ulje. Ulje. Takođe tu. Tu je. Dalje? Džem od kajsija. Nemam. Tu je... Šest minuta manje. I orasi. Orasi? Evo ih. Eto ih. Nemam. Bravo. Osam minuta manje. Dobro, ništa. Dobro. Osam minuta manje, mislim da to nije strašno za ovaj rolet. Znaš, one su opuštene strašno. Zato što je ovo humanitarna nedelja, znaju da nema... O da, problema. Pa opušteni, jel da? Da. Dobro, dobro. Pravit ćemo rolat bez jaja. Jedva čekam da vidim kako nabavljate u finalu. Jao. Jao. Evo ovdje ćemo da imamo rolat bez jaja. Bez jaja. Pita ovaj Snajka kako ćemo rolat bez jaja. Sva će da nauči. U 55. emisiji u kojoj si ti, pitaš kako bez jaja. Nekako. Ti sećaš da mi nadomestimo sve namirnice koje fale. A da. A da. Ne, a nego, da. Ne, ja sam, da. Meni su prva bilo da ja... Dobar dan, dobrodošla u emisiju, ja majke i snajke. Opet, ja sam srećan što je Dušan tu da vidim. Sonja, objasni Sanji da gubi samo minute, a namirnice dobija. Da je tako do sada bilo u svim emisijama. Od a vi prve ste bile, sezone. Od prve. A vi ste bile ukoliko... Prvu i petu. Ma vi, ali a koliko puta? Mnogo. 800. Mnogo. Sanja, dobroveče, dobrodošli. Ovo je show Bolje, Majke i Snajke. Ja sam Seka Aleksić. Ovo je Masterchef Raša. Dobrodošla. E tako, dobro. Sada kada smo shvatili da ćemo dobiti jaja za ovaj rolat i da ste izgubile samo 8 minuta, da se zahvalimo Vladi i da kažemo da je vreme za kuvanje. Drage moje dame, imate 52 minuta da nam pripremite ovaj predivan i lagan dezert. A vaše vreme kreće sad. Srećno! Hvala! Srećno!
Dušane, na samom početku, ima li nešto što je bitno kako bi naš patišpanj bio što bolji, lepši, izdašniji, vazdušastiji? Je li ima to za sve patišpanje? Pa sigurno ima neka caka. Da. Koja? Prva stavka su jaja, da budu sveže jaja. Dobro. I prilikom razdvajanja jaja da ne dođe do, da, odnosno da žumanac se upadne u belanac. Joj, uvek mi to upadne bar malo. Ali u posljednje vreme se mute kore sve zajedno jaje. Zavisi kako koja, odnosno cela jaja sa šećerom i ostalo. To nisam tu znao. Se dobije malo tečnija masa, ali aha, može se dobije mnogo vazdušastije. Aha, stvarno? Biskvit, da. Kad su zajedno mučene jaje? Tako je, da. Ali taj proces duže traje. Aha. Znači ovaj proces kad su belanca odvojena od žumanaca mnogo je brže, celim jajima treba mnogo duže vremena da se nalupaju, da se dobije ta penasta masa. Aha. A i dalje mora da bude penasta masa kao i što smo tako naučili, tako navikli. I bitno je posle lupanja šama lagano da se doda žumanac unutra. Može isto mikserom, lagano, ali kad se dodaju onda sipkave namirnice, onda se uzme ili varjača ili silikonska špatula. To da, naša polako, zna, učio nas ovde. Zbog tog vazduha tako i mešanja i da ne bi masa pala. Učio nas to Raža na američkim palačinkama, pravi se da ne zna. Ja ti kažem da je to pa, folirant jedan. Priprema ovog deserta uopšte mi nije teško pala iz prostog razloga što sam znala da je Dušan tu i da će znači pripomoći sve što treba i pokazati taj neki, ajde da kažemo, pravilan način pripreme. E, Dule, ja, molim. Tamo je Boja. Dobra. Nešto već, ne, tamo, tamo. Snajka je htjela to već da vadi, ali ja ne znam. Prekontroliši ti, da. Da, proveri. Ne, dobro, neki je otišao od tebe više, ja ne znam. Dušane, kako Dušane, a da kako proveravamo ja da li je gotova korel? Može ono sa čačkalicom? Može sa čačkalicom, ali može i da se pipne testo. Kad se vrati u prvobitno stanje, onda je gotovo. Aha, dobro. Amaterija, ajde tako da uradiš? Kažem, da, sa čačkalicom. Vi šta uradiš? Da. Da ne ostane testo. Tako je, da. A profesionalci ili neko ko već dugo vremena pravi kolače, razume se, generalno domaćice normalno koje znaju, dovoljno je da se pritisne biskvit, kad se on vrati svoje prvobitno stanje, to je gotovo. A, ako se kad ne vrati, ostanu znači otisi, nije. Nije. Dobro. Ja došao u kuhinju, majki. Hteo sam Dušana namerno, namenski da ga pošaljem tamo da imam svoju seku, drugaricu, da je vratim nazad. Odošli Dušan i seka. Da, znači, ona hoće da uči kako se pravi biskvit. Osta samo Sonja. Možda još malo, jel? Viš ti to? Ništa, ono to ni neću. Ne, vezak. Rašo, još ali ja sam naučila. Minut, on je pipno. To. Ja sam mu rekla, gotova je, možda još malo, odmah kažem. Da, vezo, ti će Dušan kući, seko. Pa, kad ostanem samo, ja... Još 3-4 komada. Opet će tebi slano da se jede i ajde nešto, nema veze. Čuti, uvlačim se bre, da izvuče recepte. Lepo si i osti. Što si lud? Biskvit. Čuti. O da će bre, nema šta da se uvlačiš. Ne mislim recepte, samo nego fore. Samo uradiš ovo, vidi. Ma ne recepte, fore bre, čuti. A dobro, samo dva put trepneš i sve je gotovo. Kako ne, ne trepćem ja. Ne? Ne. Ti si... Nikad. Pa što? To je bolje. Ja moguće da je i ova redna malo slabija. Jeste. Da, pa to je redna baga, ovaj, majki. Aha. I one su sporije. Da je samo malo prsnulo kad smo... Šta? De? Malo, samo neće kad smo... Neće da šteti. Neće. Dobro. To ako higijena je malo... Higijena na zavidnom nivou. Jako. Mi ovde stvarno vodimo računa o tome, naše majke i snajke. Inače, moraju da operu sudove kad završe. Vi profesionalci to ne radite, imate pomoćne ljude koji to rade. Jer dešava se da, se da i mi... Pa dobro, da. Ali je potpuno normalno da imate pomoćnike koji vam to rade. Jeste. Jer je takav je posao. Ali ovaj, kod nas, majke i snajke, kao kući. Kući kad spremamo same, sve. Peremo sudove, svi to radimo. Zato i neko. Tako da, tačno. Tako da to ovde one moraju da rade. Kuhinja bude, stvarno, kuhinja bude kao kad smo ušli u nju. Nije to loše za jednokratnu upotrebu. Sam mi dao čovjek da, za jednokratnu upotrebu. Kupiš tiganje, baciš ga posle. I kad završi ne pereš, nego ga baciš. Pereš, jednog... Ne, ili kako, ako ti mrzi da pereš tanjire. Kartonske, cipele. Ne, ma ne, da. Uzmeš tamo PVC foliju, staviš na tanjir, jedeš, završiš, skineš foliju. A što bi stavljala na tanjir kad možeš na foliju da jedeš samo? Pa ne možeš foliju da jedeš. Ako uzmeš foliju, ovaj, ako uzmeš ovu aluminijumsku foliju, ako je progutaš, postoji mogućnost da se povrediš. A što bi progutala, Rašo, nisi ti skapirao? Mora... Ja bi samo umesto podloge stavila foliju. A na što će staviš foliju?
foliju. Na dasku. Koliko oraha ti sjećam? Foliju. Malo manje od pola. Saspem svoju hranu i jedem iz folije na krilo. Sednem i na krilo. Ništa, foliju mora... Ne, mojte, molim vas. Stavi u usta sa vodom da se istopi. Tako je, ili uzuš nešto gazirano. Tako je, da se to istopi. Kako ste? Kisela raša. Čak i kokola, zero, ok, ako ne voli običnu kokolu. Može i zero, tačno. Tako je. Popiješ i prođe to sve i ništa ti ne ostane i ne žuljate. Da. Sjajno, mi možemo da oči... Sreće što vi savjeti neće ići. Imamo ti tog da dajemo savete kako da se ne udaviš folijom. Bože. Sjajno. Moram da kažem da je mene Dušanova pomoć zbunila, jer nekako nisam navikla, nikada imam neku pomoć sad i da zbunila me u tom smislu da sam osjećala se kao da sam na takmičenju, da ja trebam ovo, međutim posle sam ukapirala i opustila sam se i baš sam se onako opustila, mnogo mi je značilo jer sam stvarno naučila fantastične stvari, praktične stvari. Ovo sada zatežete odavde. Odavde. Znači, nemojte da idete predaleko odavde rolat, da, nego blisko ovo ovde. I odvojite malo papir. I kad dođete već do sredine, s tim papirom ćete ga u stvari zatezati. I taj prvi deo je u stvari najteži. Da se uhvati to. Dok ne krene. Da, pusti. To je sad, ja sam već ovo ovako. I onda sad samo vučete ovo. Onda ovako. I zatežete. Ovako. Pod pritiskom da se oseti. To je sad već više osjećaj. Privučete ka sebi, da ne morate da legnete. I ovo je bitno da taj donji deo bude dole. Hoću definitivno praviti rolat, to je moja pokojna majka jako često pravila, ja sam na to totalno zaboravila i baš me vratio i u detinjstvo i u nešto, mislim, stvarno, eto, za tili čas smo dobili jako ukusan i lep desert. Evo, označio sam. Odlično, hvala. Molim. Jao što lepo izgleda. Da. Ali zaista. Boga mi. Znam i ja to da uradim, da znaš. Ovo? Da. Meni samo. Naučio me jedan gospodin. Može. Ne bi sad o njemu matore previše, pa... Volite. Mator je taj gospodin koji me to naučio previše, pa ne mogu sad o njemu. Pa dobro. Kopira nas. Dva oka u glavi bi zavljala. Tamo nismo ništa stavili. Što? E, moje duše, ne nasela si na njene provokacije. Pa ti ne znaš da bi ona dva oka u glavi osvađala. Ali veri mi da bi Dušan. To i vi, pa to ti kažeš. Tako da smo mi tu, isti smo. On je još gore od tebe. A treći dan te vidi već je... Dušan, kako mi je rekao da bi koristio posuđe za jednu upotrebu, to je moj čovek. Eto. To je budućnost. Tačno. Dobro. Nisam ja za to. Sve ste servirale dame, vreme nam je isteklo, ali Dušan ima pravo. Dakle, vreme je za degustaciju. Vladimire, drža. Vreme je. Počni. Da. Znaš pravila? Znam. Ovaj put jedeš slatkiše. Za promenu. Jeste li. Ovde je šou bio, da znaš. Jel jeste? Da. Sjajno nam je bilo. Svašta smo naučile od Dušana. Naučili. Jel smo naučili ili naučili? Naučili. Naučili, da. Lili. Dušan je nesebično davao svoje znanje ovde. I ovo je jedan slatkiš koji možemo u svako doba dana da pripremimo u svom domu, jer svi imamo te namirnice. To su uglavnom namirnice koje imamo svi u frižideru. Šta kažeš, koje jelo je bolje? Bog me... Koji kolač, ja sam navikla jelo.
oba su fenomenalna. Ovo, na sreću da kažemo, negde su orasi. Nek ovo bude lepše. Malo krupniji. Gde, ko je? Lep. Dobro, i ko je to spremao? Pa nek bude da je spremala Sanja. Što, veće je parče? Veće je parče. Pa nije Sanja sekla. Dobro. Dobro, da vidimo da li si pogodio. Pogodio si! Bravo! Bravo, Vladimire. Humanitarno, osvojili super. Ste dnevnu nagradu. Bili ste divni, uživali smo sa vama. Rolata više nema, pojeden je. Čisto da znaš. Aplauz za vas! Bravo. Nego, Dušane, mi te danima ovde maltretiramo, da ti s nama spremaš kolače, da nas učiš nove trikove i tako dalje. A toliko mi tema nismo prošli sa tobom. Ima vremena. Tako da danas bih voljela da se malo posvetimo više tebi. Može. Pričat a manje finalistkinjama, pošto nama aplauze nisu dale, pa da im vratim. Uopšte. Dobro, Dušane, jesi spreman za još jedan mentorski rad sa našim takmičarkom, da ne kažem sa mnom? Jesam, jesam. E, ja jedva čekam i nadam se da ćemo spremati nešto što ne znam. Mm-hmm. To je teško samo. Zato što bih želela da naučim nešto novo. Pa dobro da usavršim, Raša. E, tako možeš. Dobro. Dušan je stigao, što znači da treba što pre da pređemo na rad. Aleksandre, sa novom frizurom, dobrodošao. Dobar dan. Jedva smo te prepoznali. Ja sam mislila da je Helena našla novog muža. Dobro, Aleksandre, evo, ko zna koji put kod nas. Tako je. Kako se osjećaš? Dobro, hvala na pitanju. Eventualno. Dame, ove nedelje se pripremaju za finale. Svi učimo da spremamo kolače od Dušana. Kaži mi, kad su stigle kući, jesu komentarisale nešto, da li im je bilo zabavno, da li više vole Dušana nego nas, na primjer? Pa, jesu zadovoljne s edukacijom? Zadovoljne su, sve vas vole i to je to. Ja. Fantastično. Dobro. A kaži mi, jesi ti pripremio neki prste sam već dao. Stvarno? Da. Ne, svadba sam mislila, izvinjavam se. Svadba, nije, u pripremi, prosto smo mi rešili. Čekao na ovo prvo mesto i nagradu. Nekte, to. Da. A to čeka, znači to. Nagradu da bi se oženio. A nije prvi koji ovo rekao, nije, da čeka nije. Finale da vidi šta će da se desi. Da bi napravio svadbu. Da, i to kacaka isto čeka finale. Dakle, bit će svadba od milion dinara, a? Da. Dobro. Svi ste pozvani. Sledeće nedelje je nedelja, dakle, velikih odluka. Osim finala, znaćemo i ko će ovde završiti u braku. Dakle, ko pobedi, taj se ženi. Da. Sve ljubav, nema koristi. Pa, isključivo samo ljubav. Tačno. Pa. Dobro. Aleksandre, izvoli sa Rašom Piraš kolač. Ajde, dođi, stanje ovde pored mene. Tu, dobro. Izaberi broj. 6. 6. A slatka šestica će se pretvoriti u... U čupavce! Pa jel moguće, čupavci! Dušane, prvi kolač koji sam napravila kao dete su bili čupavci. Posle ću ti objasniti kako je to izgledalo. Dobro. Može, pravimo po tvom. Prvo je kreativno bilo. Pravimo po tvom. Ako je to tako, onda sreće, ja još nisam porastao, nikad ih pravio nisi. E, onda si ti, Rašo, još uvek dete. To sam teo da čuo. U duši, ali po izgledu nisi. I po godinama. U redu. Brzo si se obradova. Aleksandre, kako zvuče ovi čupavci? Si joj čupavce? Čupavo, nisam. Nisi joj čupavce? Kao vrlo su jednostavni. A nije vidiš da ima kratku frizuru, kako može čupavce da jede? Ne voli ništa čupavo. Šta vas sve kažete? Čupavci? Znam da ih pravi, mali. Ispit, crna čokolada. Da vam posla, to je. Šta će Dušan da kaže? I ptice na grani znaju. Stvarno? A možda ne znaju pravi recept, postupak. Eto. Dobro. Ajde mi da saznamo. Da. Aleksandar, izvoli, zauzmi svoje mesto na pijacu, a vas dve dame, spremite se za nabavku. Drage dame, pravila znate, imate minut i po, a vaše vreme kreće... Sad! Srećno! Bravo! Dušan, je li nam spisak dugačak, kratak? Koliko nam namirica, ali znaš otprilike? Pa ima možda... Manje od 10 namirnica, ali mislim da će vjerojatno nešto zaboraviti. Sigurno će zaboraviti. Čim ima manje od 10, znači blizu je 10, sigurno će zaboraviti. Nešto će faliti. Zaboravljaju. Jaja,
Koliko nam treba vremena da pripremimo čupavce? Čokolada, kako? Pa samo pripremam 15 minuta, 15 minuta, 20 pečenja i posle seckanje i umakanje. Znači, oštro brašno, 40-45, lagano. Da, dobro, brzinski kolač. Postupak, da, a zanima me, postupak je jednostavan. A zanima kako, kome? Da, da, pa jeste. A pa tišpan je vrlo sličan onom koji smo pravili neki dan. Malo je modifikovano. Jel ide ovdje prašno za pecu? Ide. E, ide. Ha, ovdje treba bude debelo i vazdušast. Prašo, ide prašak za pecivo. Ide. Da, moj omiljeni sastojak inače. Kad pravi kolač. A treba da bude debelo i vazdušast. Mora da bude. Što dobi karbonu ne koristi? Tebi je vanja šećer, seko. A, dobro, dobro. Rekao. Ja ti ispričam recept za palačinke. Ali šećer ti je omiljen. 20 sekundi. Margarin, ne znam da je. Kokos. Treba da bude ovo. Kako ide, Zorice? Nikako. Nema jaje. Kao čokolada. Ma ima, ima nego. Prašak za pecivo, oštro brašno. Vanil šećer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gotovo. Napustite pijacu, Zorice. Nema. Najslađi ovako, najslađi deo mi je kad izbrojimo do kraja, one stoje, a ja kažem... E, da vidimo šta ste vas dve nabavile. Aleksandre, izvoli. Jaja. Jaja? Nemam. Prvo, pa muško, 2 minuta manje dalje. Vanil šećer. Ima. Ima. Tu je... Mleko. Mleko je tu, dalje. Oštro, brašno. Brašno, nema. No, oštrit ćemo ako nema. Brašno, imamo brašno, evo ga. Imamo, imamo. Dalje. Prašak za pecivo. Ima. Ima. Bravo, tu je. Dalje. Čokolada. Čokolada, sljedeća. Nemam čokoladu. Nema. 4 minuta manje, dalje. Kakao. Tu je. Tu je. Dalje. Šećer. Šećer. Nema. Nema. To je u prahu. Nema, to nije zdravo. 6 minuta manje. Margarin. Nemam. 8 minuta manje. Margarin nije tu. Dalje. I kokos. Kokos. Nemam. 10 minuta manje. Ništa, pa nije ovo, je li ovo strašno 10 minuta manje? Nije. Jesmo na knap. Kad se ubrzamo, bit će. Tako je. Zorice, eto, čuli ste. Da brzo ćemo da mutimo. Eto. Aleksandre, tebi hvala. A vas dve se spremite za čupavce. Ubacila sam brašno ovdje sa jajima. Šta radimo, Dušan? Jel možemo to da izvučemo ili pravimo iz početka? Seko, izvoli, izaberi. Ja tebi danas ne poklanjam nož, ja tebi poklanjam deo svoje duše. Tako da smo se eto pobratimili preko noža. Preko noža, verovo li ne. Naravno. A ja sam se naravno uhvatila za najskuplji, najbolji. Dobro. Tako je izgledao. Jel može da dođe ovaj da nam bude moralna podrška u finalu? Ako je on zainteresovan, daću vam njegov broj žiro računa, pa se dogovorite. Hvala lepo, eto to sam htjela da pitam. Drage dame, izgubile ste 10 minuta, tačnije, niste uzele 5 namirnica. Imate 50 minuta, a vaše vreme kreće sad. Srećno! Hvala. E, Dušane, izvoli, šta prvo radimo? Prvo pravimo biskvit koru za čupavce, koja je u stvari osnova i kolača. Dobro, mesimo sve zajedno posebno? Mesimo sve zajedno. Ovo će biti neki brži postupak. Sve zajedno, jaja, cipkave namirnice, šećer, sve umutimo, sipamo u pleh, uredno na pečenje. Za to vreme ćemo da napravimo čokoladnu glazuru, odnosno čokoladu za umakanje naših čupavca. I posle toga ide seckanje na kockice, čupavci kad budu pečeni. E, sad jedno pitanje. Slušam. Da li... Cela jaje. Cela, da. Da li koru kada izvadimo prelivamo toplim ili hladnim mlekom? I da nam objasniš razlike, jer neko kaže toplo, neko hladno. U većini slučajeva uvek se ide toplo-hladno. Znači, ili je biskvit topao, a da kažem mleko hladno, ili je mleko toplo, a biskvit hladan. Si znao ovo? Pa šta se foliraš onda da ne znaš? Čuj, pa jesi me pitala nekad? Nisi. Pa i ne gledaš Rašinu kuhinju. Majke, jeste znale da biskvit i mleko idu... Jesmo. Toplo hladno. Da. Da, da. To je vrapci da gane znaju. Ja sam znala, ne bi sad rekla tale. Kako? Baklave. Pa dobro, i baklave. Pa znali smo, Žeko.
Iako se svima činilo da sam odsutna tokom pripreme bila, zapravo nisam. Ja na takav način pravim taj kolač, sve sastojke pomešam na kraju mikserom. Jedino što je po Dušanovom receptu išlo malo manje mleka nego što ja stavim i zbog toga sam ja u početku dobila gustu masu više kao testo. Jel možemo da kažemo za ovaj biskvit da je to klasično biskvitno testo? Ili ne? Ne. Kako možemo da nazovemo to testo? Jel ima neki svoj naziv? Pa mi u našem narodu je to testo za čupavce. I to je to. Ovo je, ne znam ni kako bi ga uopšte, neka teža, teška žuta masa. To znači nije ono da kažemo patišpanj. Nije, ne. Kao što obično i pomisle, običan patišpanj koji smo potopili u čokoladno mleko i u kokos. Nije. Razlika je što smo dodali mleko u testo, je li tako? Jeste. E sad, ovo ovde je sad sve krivo i ovako, zato što nije ravnomerno nanešena masa. Znači, sledeći put kad budete i vi sami pravili ostalo, gledajte da... Ivice. I ne samo ivice, nego ovde je ovako visoko, ovde je nisko. I onda sad ćemo da imamo kakvi će nam čupavci biti. Vjerojatno svaki će svoju pesmu da priča, ali nema veze. Šta kažete? Ovo možda nisam, ali ovo je bilo ravno, ali tu se nešto izgleda više podiglo, možda je temperatura bila jača. Pa nema veze tu temperatura što se toga tiče. Ne, ajde, neću sada da... Ovo... Sve, no, dobro. Biće, nema veze, bit će rustični, lepi čupavci i to je to. Nož nam treba. Sad ćemo da imamo da isečemo odmah. Da, mislim da su ove... Da, ovo je toplo još. Ovo sad ako budemo sekli, nemoj, da ga... Bolje sačekamo ono malo još. Ono vinjecavo, kako pa, kažu. Dobro, upit će sve. Malo neko odstoji. Aha. Da, sačekat ćemo, znači nećemo znači, još da sečemo, da, sačekat ćemo još malo sečemo. Da se ohladi. Može, pa da, ali prvo isečete sve ovako redom. Znam, pa pitam pa da... Pa onda kockicu, pa ćemo da umači. Ali nemojte da još, nek se ohladi. Dobro. Malo da vidimo kod Jelene kakav je biskvit. Još 18 minuta do kraja. Opa! E, Dušane, evo ovde mogu da garantujem da je bilo, u stvari, ajde, nije se još ispeklo, garantujem da je bilo sve ravno kao more. Jeste bilo ravno, da. Onda je do praška za pecivo. Nije ravnomerno pao. Verovatno, nije na celu masu. Da? Sigurno da ću u budućnosti probati Dušanov način. Moje je možda malo brži, da kažem jednostavniji, jer... Neko ima manje, neko više vremena da provodi u kuhinji, ali probat ću njegov način, zašto da ne. Ne mora to da se topi do sutra. Da, to je samo tap-tap da može da se uhvati kokos. Rašo. Molim. Izvini, nas interesuje torta od 70 metara. Torta od 70 metara, ovako, bila je jedna... Odmah tu. Bila je akcija 70 godina Novosadskog sajma. Stavit ćemo... Takođe, firma Nurdor. Oni su pripremili tortu od 70 metara, da. Nisu zvali Ginisa, jer njih to takmičenje tog tipa rekorda ne interesuje. Oni su rekorderi u humanosti kao što i mi volimo da budemo. Tako da nije on džabe ovde. Ne, ne mogu da zamislim koliko je to torta 70 metara. 70 metara u dužinu. Velika. Pa znam, na šta je 70 metara? Fascinirana sam baš. Eto, toliko. Svaka čast. Mnogo ljudi, mnogo ruku. Op, op, ljudi mi ja doserviram, vi to odmah već. Su dobre, ja? Lepo miriš. Ko ništa druga. Pa sad ću probam testo. Ja sam probala, lepo je. Mislim da je tvoje testo bolje. Aha, mora da bude malo okolo kokosa. Znaš kako ja, inače... To vi na tanjer slobodno. Ja stvarno sve smučkam. Kod mene ne mora. Ja ne mutim prvo jedno pa drugo. Ja stvarno sve smučkam. Nije mi ovaj... Nikad nešto postepeno. Dobro. Eto ga. Dobro, 3 minute do kraja. Naše dame... Stižemo. Završavaju... Možeš. ...svoje čupavce. Ima još kokosa? Ima. Sad ću da dodam. Koliko imamo još? Ima još. Pa bila je cijela kesa. Hoćete praviti ove čupavce kući sad? Hoćemo. Ja ću sve da pravim. E, ali jednostavno, brzo. Da. Ja unutra imam još dva. Da. Da ne...
Dobro. Majke, da li ćete vi praviti čupavce ako niste do sad? Ja sam pravila i vrlo rado ih jedemo i pravit ću ih sigurno. Da. To je za nju i ovo nam je... Ovo je višak. Da, to je jedan višak. Da mi probamo. Tamam, Evo ga ovdje. Dobro. Znači ima i dekoracije? Naravno. Ne moraš kokosni da bacaš. Ma da, ne. Samo to. Over. Upa, tu ima. Tako da svima po jedan, a ostalo ode. Odlično. Vidiš šta je prašak za pecima? Moji su lepši, moji su lepši. Od ove tvoje frljokice izvukli smo nešto. Znaš kako ja nazivam kolač koji mi ne uspe? Frljoka. Ali ja inače kući kad spremam, ja stvarno sve smutim odmah. Super, zato ovako ispadne. Pa nije dobro. Odlično. Sad ću da probamo kakvog ukusa. Da sam da kažem da nije dobro kad pitaš jel nije dobro. Dobro? To je taktika. Zorice, kako izgleda kod vas, da vidimo? Pa, ja mislim da nije loš. Sjajno. Polako, dame, servirajte. Imate sasvim dovoljno, treba nam 7 komada. Zorice, vi imate i previše. Uđite u serviranje. Dok dame serviraju i privode kraju svoje čupavce, ja najavljujem da je vreme za degustaciju. Aleksandre, prijatno, izvoli, degustiraj. Hvala. Prvo ćeš nam reći koje ti je jelo, tačnije koji ti je kolač ukusniji, bolji, slađi, a onda i koja od njih dve je pravila taj bolji kolač. Ako hoćeš, možeš i malo mleka da dobiješ. Neka, hvala. Jelena nas je sve oduševila sa svojim načinom pripreme, a i sa svojim samopouzdanjem. Svaka je čast. Samo se čudim kako ti još nije ubedila svadbu da pravite. Nas je ubedila da je njen način najbolji. Bolji i od Dušanovog načina. Kako tebe ne ubedi, ne znam. Dobro, probao si oba jela. Ja sam. Koji čupavac je bolji po tebi? No, ovo je levo. I ko je pravio? E, jeste. Ne znaju ni one, veruj mi. Zora. Kažeš da je majka pravila. U pravu si! Priznaj da si lupio. Nisam u... Nego? Pa onako sam pretpostavio. Pa kako onako? Hoću sad da mi objasniš. Ako nisi lupio, šta je presudno? Više krema ima. Više čokolade? Više čokolade, da. Jelena štedi čokoladu, znači ne jede se baš čokolada često kod vas. Pa slabo ona, slatko. A kod majke se čokolada jede šakom i kapom. Bravo! Osvojili ste dnevnu nagradu, bravo! Aleksandre, bravo za vas, bili ste divni. Dušane, družimo se već danima. Da. Da li nam možeš konačno reći kako si se proveo sa nama, da li se radiš u ovom poslednjem druženju? Pa lepo mi je bilo ovih dana ovdje sa vama. Da li očekuješ neku nagradu i ti? U finalu. Dobro. Ja bih voljela da dođeš u finale, ako budeš slobodan, dobrodošao. Inače, jedna majka je to tražila, samo da znaš. Pa ne interesuje me šta je majka tražila, ja sam ovdje glavna. I to, pa ja isto to sam rekao. Ja ako kažem biće, ako kažem da neće, neće, ali tako? Tako je. To sam ja rekao, mene nisu slušale, samo da znaš. Stvarno? Da. Pa Rašo, tebe slušam ja, šta tebi? Hvala. Dobro. Dosta mi je. Dušane, ako si spreman, danas si ti u ulozi i degustatora, i muža, i sina, i ti biraš jelo,
i mentora. Ideš u nabavku. Sve radiš ti. Čita ja. Nabavku. Interesantno. Mi smo odlučili sve. Za kraj da te dobro iscedimo. Aha. Pa ću imati neke da biramo pomoćnike. Šta spremamo, može? Ajde. Mi smo tvoji pomoćnici. A, ovaj, okay. Raša. Raša. Izvoli kod Raše, birate ne, kolač. Nešto nije dobro, nešto. Pala mi so u krvi, stani ovdje, moram prvo nešto, neki slanić, pa onda slatkiš. Ajde, biramo jelo. Mislim kolač, par. Kaži broj. Broj šest. Broj šest. Da vidimo šta to spremamo danas, svi zajedno. Šapice! Ja. Aha, interesantno. Šapice. Su to te šapice? Pa male, da. Male šapice. Ja. Da. Dušane, a šta misliš da ubacimo mi još nešto? Nemoj, molim te. Znaš što je moja ideja? Nemoj, molim te, nemoj. Sačekaj, pobrati me, lepo je. Lepo je. Slušaj ovako, jedna kuhinja da sprema šapice, dobro. A druga kuhinja da sprema rolat. Nemoj, molim te. Može. Može? Može. Može. Da bude malo različit, da vidimo šta su naučile. Da duše, nosimo to deci, može. Tako je, zato kažem ja, da budem... Meni je sve u glavi da mi to... da mi to treba da pojedemo. Da. Ne, ne, danas doniramo. E, pošto nosimo u humanitarne svrhe, predlažem, tačnije slažem se sa Rašom, neka bude tako razlučno. Hoćemo ovako, da na primjer šapice spremaju majke, a rolate snajke. Tačno. Može, šapice su za majke. Može. Dobro, sada kada smo se sve dogovorili, vreme za nabavku. Dušan je već na pijaci, čeka dve dame koje će mu pomoći da se nabavka nabavi. Da vidimo ko su naši dobrovoljci. Evo ja predlažem, to nije dobrovoljac. Zeiru. Može Zeira? Šta? Dođi Zeira ovdje kod mene. Koja snajka? I ja da predlažem dobrovoljca Eno, nekog. Eno, diže ti dva prsta. Evo ja ću. Evo, dobrovoljac. Ajde, eto, Aleksandra. Dame, Dušan je već na pijaci sa spiskom, a vas dve se spremite, jer vaših minuti pokreće sad. Srećno! Balun. Pa da, caka malo da se razbudi, zato je da, napravo. Da, on uspavano. Dušane, čitaj! Svinjska mast, šećer vrata, u prahu, otvorite se. Jaja, brašno, modlice, orasi. To! Svinjska mast. Kako se čita, Rašo? Šećer u prahu, jaja, brašno, modlice, orasi. U čovjek svaki dan piše nabavku, zna kako to funkcioniše. Ode u prodavnicu, čita na glas. Svinjska mast. Pitaju ga one tamo, šećer u prahu, šta jaja, brašno, modlice, vežbam, orasi. Snajke. Modlice. U stvari, nadao se on ovome, očekivo je on da će da čita spisak. Orasi, orasi, tako je. Ne, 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 orah. Baš ovakav. Jel ima tu? 50 sekundi. Nije to orah. Svinjska mast, šećer u prahu, jaja, brašno, modlice, orasi. Nabavite sve. Orasi, možda su tamo seckani orasi. Bilo bi lepo kad bi imali svih 60 minuta za pripremu. Treba još jednom da ponovim. Ovi kolačići. Svinjska mast, šećer u prahu, jaja, brašno, modlice, 30 oras. Sekundi još. Što ja uzela? Jaja. Gde su jaja? Pa tu su ne. Pa u frižideru. Još 20 sekundi. Požurite. Šta ti tražiš? Orahi. Mast, šećer, oras, možda jaja, su negde. Brašno. Još. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gotovo. Napustite pijacu. Dušane, kako je proteklo? Jel? Dobro. Ajde da proverimo. Ima svega. Dušane, pripremi se. Svinjska mast. Tu je. Šećer u prahu. Šećer u prahu, da, da, da. Kod nas tu je. To je diskutabilno. Dalje. Jeste, šećer u prahu, piše. Da, može da bude, znam, da. Dobro, dalje. Jaja. Jaja. Tu su. Jaja su tu, dalje. Brašno. Brašno. Tu je i brašno. Tu je. Modlice. Tu. Dobro. I orasi. Orasi. Pa, dobro, dva minuta manje. Ništa strašno. Dobro, nije bila loša nabavka, nije bilo baš nešto ni puno namirnica. Majke i snajke, pripremite se, jer ćemo svi zajedno pripremati kolače. Kako je lepo vidjeti naše kuhinje pune vrsnih kuvarica. Pogledajte samo, one su spremne da spreme ove sitne kolače, koje ćemo kasnije poneti u svratište na Novom Beogradu. Rašo, jesmo spremni? Pa, oni su spremni. Naših 58 minuta kreće sad. Krenulo!
Dušane, izvoli, možeš da vodiš akciju, ali ako nam radi mikser, ne vodimo Ajde, akciju. Ajde, prvo pre nego što krenemo sa mikserom, hoćeš da kažeš šta sprema jedan boks, šta sprema drugi, u dve, tri rečenice samo. Dobro, ovde spremamo šapice, starinski recept, sitan kolač koji je uvaljan u šećer u prahu. Nekako je to i ovaj... onako praznični neki starinski kolačić. A druga ekipa pravi ovaj rolat. Ponovit ćemo da bi moglo da se odnese što veća količina kolača deci. Super, super. Odnosno, ponavljamo kolač koji je već pravljen da vidimo jel su naučile rolat dobro da naprave. Dobro, ti si ih već malo uputio tako da one znaju šta rade. Tako. Rolat smo već pravili. Mada ti, Rašo, možeš malo, malo da poželiš. Malo ću da pogledam. Ja bi malo na kraficiju, mogu ja, pošto ništa da nas treba da radi. Samo treba budem lepa. Mogu ja, pa to ti si inače lepa, mogu ja i ja nekad na kafu. Nemoj sa tim vintage-em. Nisi dobro rekao. Naravno da možeš kafu. Ovo bi bio idealan muž. 100%. Savršen muž. Dobro. Sve, može, sve u redu. Ajde da imamo kako ide kod snajki. Ajde. Pre nego što krenu da mute, da li znate šta radite? Da. Malo da razbijemo film. Milina. Vidi pa ovo, bilo vidi bi, ovo. Bilo bi sramota da ne znate, Dušan je objašnjavao sad vremena. Vidi, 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 gleda evo, 10 puta izvrtela ovo žumance dok nije puko. Svaka ti Bravo, čast. Coko. Ali isto tako i naučila da ne sme ni sekunda žumanca da upadne unutra, tako? Upala je već. Nije, nije. Jeste, ja? Dobra. Nije, nije. Sanja, šta ti radiš? Ja sam izmerila šećer. Vrti brašnu u krug. Izmerila šećer? Bravo. I ponavljaš pravilo u sebi. Danas sam se posebno lepo osjećala zato što naš rad i naše humanitarno delo se ostvarilo i ide, konačno danas ide. Cijele nedelje smo radili u humanitarne svrhe za decu u svratištu na Novom Beogradu. Možete različite oblike da pravite. Mi kao poljubce. Pucat će vam zato što ima seckanih oraha. Nije glatko testo, pa zbog toga. Snajke su bile u nabavci. Uzele su ovo još neku namirnicu da naprave još neki kolač. Šta pravi? Vidite kako su naše snajke vredne. Margarinke. Bravo, snajke, bravo. Nalešnike, mleveni keks, šećer u prahu. Neke kuglice, možda nešto. Keks. Šlag krem. Šlag ne treba. Imamo masnicu margarina. Dobro, ajde izmerite onda istu količinu keksa, odnosno keksa 10 kašika, šećer u prahu 5 kašika, 3-4 kašike lešnika, pa ćemo onda da vidimo da li ćemo dodavati još ovo. Ovo hladno je. Uzmi ako hoćeš šerpicu, samo uzmi malo ovako pa stopi. Ko je malo premesio kolač? Ko je mesio? Pa ja... Ajde, Coko, izvoli. Aha. Nema, bre. Samo broj, koliko kašika? Jelena. Jelena. Ovo stavi puter. Ajde ti stopi, ovo ja sam išao na... Samo stavi puter malo da se istopi, ovaj, da bude... Gornja mi je potamnela, a donja nije. Ćemo... Dobro, zamenit ćemo. Lepo, Dušane, samo ti njih, nadgledaj. Sad ću ja... samo mi treba prostor Obe da se okrenem. Kako? Obe kockice. Ma da, tu nema više. Samo se pomeri ovde da... Ko je ovde ringla? Ova? Da. Tu stavi samo da ti se istopi. Pazi. Pazi. Ovo ne bi trebalo da radimo sad, da li će da padne ili neće. To ćemo da vidimo. Opa. Ali ajde. Mnogo je lepo biti deo humanitarne akcije, zaista, sa svim ovim divnim ljudima, raditi ovde, pripremati kolače za decu koje će se, verujem, obradovati, zaista prelepo. Majke, ove snajke, pa dobro, vi ste neko majke. Majke. Da, jesmo. Kako ide? Pa, mažete. Nadamo se jako dobro. Mažete, evo, kaže, pa to sam upravo krenuo, kaže Dušan, da. Mažete. Ajde, ko će da maže? Ajde, ajde. Bravo, bravo. Vidi, šapica, Bože, stila, vidi, mislim, vidi. Možeš ti, s kašikom biti lakše da razmažeš. Da, da. Pa, majke, svaka vam čast. Imamo dobar broj. Mašala, super. Deca će se obradovati dva fino. Dva sprata. Da. Bravo, double decker. Pa nema double decker. Tu. Još jedan kusnajki. Svaka vam čast. Smrti. Bravo, odlično. Bravo, bravo. Četiri. I stižemo. 21 minut pred kraj, da vidimo
šta se uradilo u kojoj kuhinji? Dakle, ovde je šapica, ima, je li ima preko 300? E, sad. Nema 300, ali sigurno, po mojoj slobodnoj proceni, 150-200. Pa, iskoristili ste svo testo, da. Bravo, svaka čast. Dupla mera. Peče se još dve, tri ture se peku. Ide mi vraćati li nosobor. Ovde imamo dva rolata. To kad isečemo, to će biti nekih 50-ak, 60 parčića. Imamo... I imamo i kuglice smo, svaka vam čast. Divno. Deca će se baš obradovati. Biće ovde količinski baš puno. Koliko vama treba još da završite? U stvari, vi ste maltene gotove? Pa tamo se, ona tura je već gotova skoro, ali ono što se peče, samo da se ne pripazi da ne zagori ono tamo. Ok, čim ovo sad urlato, ćemo sačekamo malo samo da stane ili možemo odmah da sečemo, pošto odmah krećemo čim završimo? Možemo jedan da sečemo odmah. Možemo odmah, dobro. I na nešto ćemo da spakujemo, ima tu tih tanjira, pa ćemo to lepo spakujemo da... Stavimo pod foliju. Bravo, snajke, lepo to izgleda. Čoka, ako to ne znaš, daj nekom ko zna. A, ne znaš? Ajde. Ajde, znaš ti? Da. Gabriela, ali znaš ti to? Da, znam, ide. Ajde. Uže, vrati ga samo, tako. Mora jako usko da krene. Vrati papir, zašto će se tako skidaš papir, da. A da ne pukne. Okej. Bravo, vidiš kako savjet dobro dođe kad imaš sa strane da neko šapne. Naravno. Jeste ostavili malo da premažemo? Ima još, ja mislim, džema, ima. Zera, šta radite vi ovde? Gledam, naš kolač pečemo tu. Da, pečemo i ovde. Koristimo rerne dve. Aha. Čekaj. Stiže pomoć stručnjaka. Opa, vidiš ovo samo onda kad je ovako, znači motaš ga onda još dok... Aha. Da ovaj deo ovde ostane na dnu. Danas smo primenili sve savete koje smo dobili od Dušana, tako da je kolač ispao bolje nego kada se pravi u toku nedelje. Prezadovoljna sam kolačima koje smo napravili, mislim da će deca baš biti zadovoljna. Današnji dan je zaista bio poseban, bio je drugačiji i zaista je zaokružio ovu celu nedelju koja je bila toliko slatka, toliko pozitivna, toliko lepa i opuštena. Aj probaj sada na četvrtinu. Probaj. Tako je, što više da imamo da odnesemo. E tako. Mhm. Da popakujemo sad ovdje. Čekaj da prebacim odmah da ja mogu da sečem drugi, da pripremam. Daj mi taj beli tanjir. Aha, treba ti. Daj drugi. Ne, treba mi sad. Ovo je jedan, ali tako, tu ide. Evo, pa ti pakuj, a ja da krenem sa ovim sledećim. Biserka, molim. Kako vam se sviđa ovo kada ste sve četiri zajedno u kuhinji? Pa dobro, nije loše. Je li bolje kad ste sami? Nije. Stvarno? Ja ne bi ovako mogla. Ja volim u društvu. Ja ne volim u društvu. Stvarno? Ne. Ne treba to. Po jedan. Samo po jedan. To pakujte sve deci. Aha, odmah. Ništa ovo ovde. Odmah ćemo ono. Vi ste servirale vaše jelo. Ovo sve drugo pakujte deci. Malo rasam, levene pakova. Potrudite se. Juče smo se preključe, naključe smo se igrali sa dekoracijama. Poigrajte se malo. Ja moram da vam priznam da je meni stvarno današnji dan predivan. I zaista uživam u ovim prizorima. Majke i snajke zajedno sa Sekom, Dušanom i sa mnom spremaju velike količine kolača koje će biti odnešene na pravo mesto. Majke su servirale. Snajke svoje serviranje privode kraju. Jedan deo se već pakuje. Ubrzo ćemo svakovati sve kolače kako bismo ih pripremili za nošenje. Ali moramo i mi da degustiramo da znamo šta smo napravili. Vreme je za degustaciju. Majke,
majke i snajke su spremne da pakuju naše kolače, nakon čega ćemo se uputiti ka svratištu. Iza nas je divna slatka nedelja, koja je bila još slađa, zahvaljujući Dušanu, a najslađa je, jer smo imali svi zajedno jedan humani cilj, a to je da obradujemo nekog danas. Znate, ovu nedelju slatkiša smo posvetili našim finalistkinjama i njihovoj pripremi za veliko finale. Ali, zar bi ova nedelja bila zaista slatka da je to sve? Naravno da ne. I ove nedelje odlučili smo se za humanost. Osim finansijske pomoći, sve kolače pripremljene u toku ove nedelje odnećemo u svratište na Novi Beograd u Centar za integraciju mladih. Stigli smo na lokaciju i idemo da obradujemo mališane. Da li ima ovde neke dečice koje vole slatkiše? O, dobar dan! Dobar dan, dobar dan! Joj, hvala vam puno! Pa ovo je, eto, jedan mali gest da uveselimo dečicu koja dolaze ovde, koja u stvari svraćaju ovde, tako da kažem. Tako da, je, tako je. Tako. Ovaj, tako da, eto, ovo je nešto malo od ekipe Majki i Snajki, koje eto, žele da dečici učine, pa eto, barem malo slađe ovo detinjstvo. Pa ja mislim da će da se mnogo obraduju decu, jer vam se sviđaju kolači. Kako je ovo mesto gde se ja danas nalazim? Ovo je svratište za decu. Deca dolaze da jedu, da se okupaju, znači da zadovoljite bazične potrebe, a onda, pored toga, mi radimo sa njima na uključivanju u obrazovni sistem, pomoć u izradi domaćih zadataka, razne radionice, edukacije i mnoge druge aktivnosti. Pa ja mogu slobodno da kažem da je i vaš rad human. Jeste. I to baš. Jeste. Pogotovo kad Jeste. Vidim i ovu dečicu, sva su Jeste. Dobra, čitaju, uče, nisam primetio ni jedan telefon. Stvarno, svaka vam čast. Mi im kažemo da je obrazovanje ključno za izlazak iz siromaštva, pošto oni potiču iz jako siromašnih porodice, tako da je jedino obrazovanje ključ za izlazak. Jeste. Ovo je ovako jedan mali deo ekipe emisije Majke i Snajke. Imali smo jednu slatku nedelju i u toj slatkoj nedelji mi smo namenili da sve ono što se pripremi i još uz pomoć naših prijatelja, da malo se ova deca zaslade i da im eto barem jedan dan učinimo malo srećnijim, slađim. Hvala vam. Ali ja bih voleo da mi kažete šta je to što vam je potrebno još. Pa u principu, pošto mi funkcionišemo projektno, se finansiramo i putem donacija, znači ono što je uvek potrebno, to su, da kažemo, polovna garderoba sezonska za uzrast deca od 5 do 15 godina starosti, polovna obuća isto, ali da je nosiva, naravno, isto sezonska, sredstva za ličnu higijenu. Olovke, knjige. To u principu je uvek dobrodošlo. Koliko ima korisnika ovog dečijeg svratišta? Nisam vam pomenula, postoji svratište i na Zvezdari u Krskoj 7A i na u okviru isto naše organizacije Centra za integraciju mladih. Znači, na obe lokacije ovde na Novom Beogradu i u Krskoj preko 350 korisnika ima. Nažalost, mnogo ima dece koje posećuju ovo svratište i verujte mi da je stvarno pomoć neophodna. Da se udružimo i da pomognemo ovoj deci, da im barem malo ulepšamo detinjstvo, da i one osete tu draž radosti i prvog snega i prvog sunca i na ovoj godini. Ova slatka nedelja je bila pravi predah pred finale. Divno smo se proveli i uradili lepo delo zajedno. Čeka nas finale, tako da pratite nas sledeće nedelje i saznajte ko će biti najbolji u petoj sezoni. Vidimo se sledeće nedelje, prijatno. Znam neko za minutu, zapržiti čorbu ljutu. Imaš to i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Piletinu, slatku, finu, pekla u crdu.